donesemo li mi vodu? Čekaj, bret, sad ću vidim da li nam je nešto ostalo. Ujebote, pa mi nema uopšte voda. Šta ćemo sad? Ajde, sad ću vidim imali ti mi do obližnja kuća pa ću ja Ajde, ostaću ja ovdje. Dečak, šta hoćeš? Gdje možete mi sipati samo ovo flaš Može, vode? ako će diješ sa mnom vamo, da se naspije, nema problema. Hajde. Dečki, natočio sam tebi vodu. Hvala. Na čemu služi ovaj pasulj karta? Ovaj pasulj služi. Ima vidovitost kod sebe. Prvo pasulj bacam da ti objasnio šta je, kakvi je problem, a posle uzimam karte da bi znao koji je taj problem kod tebe. Da, u redu, mogu ja da izaberem? Možeš, mile. Presjeko si kartu ženske. Tamo gdje si planirao da ideš, to je šuma. Ne bi želeo da odeš i ti, jer i ti možda izgubiš život. Au jebote.